A reci mi, rekao si Sanja i Mima. Jeste. Su ti dobre drugarice ili ono, koliko se već znate? Pa, ne poznamo se mi nešto predugo, ali eto, dešavalo se da izlazimo, da pravimo neke kućne žurke i tako to, tako da eto, odatle se i rodilo to neko poznanstvo malo bolje. E, njih dvije su upravo, vjerojatno to si ispratio sve i spomenule tebe i rekle da si bio sa četiri za drugara. Jedan od njih je Dino, ne znam koga su one sve tada u tom trenutku naveli, kao neće da otkrivaju, da ne bi šta tebi napravili kakav problem. Ono, šta ti imaš na kontu svega toga da kažeš šta je od toga istina zapravo? Pa vidi, da ti kažem jednu stvar, zapravo je smešno. Ja niti sam Dina dečka poznavao, niti tog Stefana dečka koji je ubačen u priču. Znači, ja nisam ni znao što ljudi ulaze, tako da ja nisam on mogao čak ni... Nisi ih uopšte znao, nisi ih nikad ni sreo po gradu? Ne, nikad u životu, mislim, sa njima, ja koliko znam, da ljudi nisu odavde, nisu iz Srbije, tako da... Dobro, Mihić jeste. Pa ne imam pojma, iskreno, evo sad ti najiskrenije kažem, nemam pojma. I stvarno, ja te ljude ni ne poznajem. Znači, jedino za koga sam otvoreno rekao da poznajem, to je Bane Đokić. I za njega, znači, bukvalno, dečke imam da kažem sve i svašta, ali o tom potom, mislim. Rekao sam, neću iznositi do nekog određenog trenutka. Dobro, imaš još dva sata traje emisija, ti koji ti je trenutak najadekvatniji da bi iznio sve to. Reci, ti i on ste bili drugovi ili ste bili zajedno ili šta je, kakav je zapravo vaš odnos bio? Sa Banetom, misliš? Da, sa Banetom. Pa imali smo nešto, mislim. Nismo bili ni drugovi. Bili smo drugovi, pa ljubav probali, a sad nijedno ni drugo. Znači, nismo bili ni jedno ni drugo, zapravo. Dobro, tokom emisije ćeš nam onda otkriti detaljnije o njemu. Ajde, da te odmah ne bih pritiskao. A reci mi, Bane je jedini sa kojim si ti od muškaraca bolje upoznat što se tiče za drugara ove sezone. Jeste, tako. Mislim, znam za masu koji jesu u tom pozonu, mislim, da se razumemo. Kao, na primer? Pa, mislim, Joe. Otvoreno, mislim, sasvim je otvoreno. Dobro, Đole je sam i rekao, da? Da, sasvim je otvoreno, znam za Đoleta, eto. Mislim, znaš šta, spekuliše se tu za mnogi ljude. Dobro, a ima li neko da znaš da je još nije otvoreno rekao, da ti znaš da je... Pa, ne trebno. Pa sad nisi iskrena, obećao si mi na... Ne znam trenutno, zaista ne mogu se setim za koga sam sve čuo. A za koga ti misliš da je su? Ovako, kad vidiš ko ti izgleda, da pomisliš da možda... Pa ne znam, daj mi neke primere. Anja, ajde ti mi daj primere. Ajde, gledaj ih sad. Gledaj ih sad u sledećem highlightu, pa ako ti ko gledam, reci za njega. E, ali kako njega Anja gleda i samo gleda da li priča istinu. Znaš, da se vidim, hoće da se ubaci ukoliko on prije da vrde. Ubacila bi se ona, ubacila. Ne upamtam, neće sve na početku, pa ajde ga pustim.